Dragi moji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Estradne vesti. Koje su to aktuelnosti obeležile prethodne dane i šta nam to novo pripremaju poznate ličnosti, saznaćete u narednim minutima. Pevačica Goca Tržan najavila je koncert u MTS dvorani. Ekipa DMSAT televizije bila je na pres konferenciji, te vam otkrivamo o čemu smo razgovarali. Pevačica Goca Tržan najavila je za 23. maj solistički koncert kojim će obeležiti 30 godina na sceni, a sada se prisetila početka njene karijere. U razgovoru sa medijima, među kojima je bila i ekipa DMSAT televizije, otkrila je neke detalje pred sam koncert. Goca je rekla da će koncert biti jedno emotivno druženje. To će bude pre svega jedno emotivno druženje sa ljudima koji imaju nešto tu u svom srcu. Ja sam vrlo specifična po tome da svoju publiku volim blizu sebe. Ja nisam od zvezda koja se ne slikaju i ne dodiruju sa svojim fanovima. Ja nisam zvezda, pre svega, ja sam krvavi radnik. I hoću da to veče, zato mi se sviđa MTS dvorana jer je to sve vrlo blizu i rekla sam ti kad smo postavili stage, ja želim da budem što bliže ljudima, ja želim da budemo blizu. Goca je bila nagrađena za najbolju interpretaciju za pesmu Pelin na festivalu Beogradsko proleće, te smo se osvrnuli na to i upitali da li će se ta pesma naći na repertoaru na koncertu. Naravno da hoće, zato što jeste bila dobra pesma i potpuno prvo, opet kažem, moderna, a nekako sam ja u izvornom, najizvornijem obliku, tako da bit će naravno, evo verujem li ne, odavde sa ovog mesta, dok vi budete odlazili kod Teodore na ovaj pres, ja idem da snimam spot za tu pesmu. U tvojim grudima ja od stakla zidam dom, u mirnim morima još pravim brodovo. Ja sam uglavnom na tim festivalima kroz svoju karijeru bila večiti neki gubitnik, a imala sam uvek neku pesmu koja je ostajala iza mene i meni je drago što je tako da da mene izmaleriše sad ova nagrada. Nekako kad dobijem nagradu malo mi neobično. Možda su hteli da me ispoštuju zbog godina trajanja, znaš, možda je to. Ali ja sam baš pričala posle sa suprugom, vidi, tamo je bilo toliko mladih ljudi koji su došli i nastupali i odlično su pevali, ja bih uvek nagrade dala mlađima, zato što na mlađima sve to ostaje, njima je potreban vetar u leđa. Mi već smo nekako etablirani i znamo gde smo, šta smo, ali ja sam uvek za to da treba ljudima koji dolaze i koji žele se bave muzikom i koji su mladi, manje više kao polupoznati, treba im pomoći. Govorili smo o pesmi Pelin i zašto je baš nju odabrala za sebe. Žacnulo me to što stvarno gde druge štiklom ne smeju ja udarim glavom i to je ono light motiv mog života, moje karijere, svega onoga što sam ja u životu prošla i Snežana Antić, koja je inače čuvena, ako ste na Twitteru, njen je profil Volšebna, ona je radila tekst i kada mi je poslala pesmu, ja sam bila fuzonu, to je to, ona kaže, li bi snimila ovu pesmu, kažem, hoću da snim, kaže, ja ne verujem kako sam se s tobom lako dogovorila, ona je samo poslala pesmu, sam rekla, ok, to je to. I pesma stoji kod mene više od dve godine zato što nisam bila zadovoljna nekim aranžmanom. Nešto mi je falilo i onda Radomir uzeo jedan dan, preradio aranžman i meni je sve proradilo i onda smo rekli, ovo ćemo da pošaljemo na Beogradsko proleće. Gde druge štiklom ne smeju, glavom o zid udarim i kad mi ruže cvetaju, ja se za Pelinu hvatim. Kako kaže, rado sluša savete svoje ćerke. Mlađima sve to ostaje, često je pitam šta treba da obučem
jer ja sam ipak ovaj žena zarobljena, što kaže ona, ti si jedan dinosaurus, živiš ispod kamena. Tako da je često pitam za savjet i važno mi je njeno mišljenje. Prvo, važno mi je da kao njen roditelj ne izađem na televiziju ili negde gde će ona da me se postidi. Meni je taj deo mog života vrlo važan, a to je da me se moje dete ne stidi. Pitali smo je šta bi promenila u svojoj karijeri. Sve bih zadržala. Neke stvari bih i neke odluke bih ranije donosila i oštrije, ali bih sve zadržala, to što mislim da je sve bilo potrebno da bih ja došla od ovde dok sam došla. Upitali smo je da li možemo očekivati poljubac između nje i supruga koji će biti sa njom na bini. A ne znam da li ću joj moći da dođem do Radomira, jer on će biti iza jednog ogromnog seta bubnjeva, moj suprug svira sa mnom. Ja jednostavno već evo 13 godina je on iza mojih leđa nekako i na način iza leđa, ali fizički da, kada svira, i on je čovjek koji stoji iza kompletne produkcije, iza toga kakav će to sound da ima. Tako da, ako uspijem da stignem do njega, više nego ću da ga poljubim, zato što zaslužuje mnogo više od samog ljubica. Upitali smo je da li nakon ovog možemo očekivati još koncerata u Srbiji. Spremamo se za Niš, za Novi Sad, za Kraljevo, Kragujevac i tako dalje, ali to o tom potom. Da, hoće sigurno. Željno iščekujemo na dolazeći koncert, te ćemo atmosferu sa istog prikazati u nekoj od naših narednih emisija. Ja se za pelinu hvatim. Pevačica Marija Šerifović nedavno je održala spektakularan koncert u Tuzli. A kako je tamo bilo, prikazat ćemo vam upravo sada. Ostane krvi kad opereš ruke, đavo ne spava kad ugasiš svetlo. Ostaneš dete kad ti bace sve lutke, ostane ljubavi kad izgubiš neko. Marija Šerifović nedavno je održala koncert u ispunjenoj velikoj dvorani Mejdan u Tuzli. Nakon 6 godina publika je sa oduševljenjem dočekala ovu popularnu pevačicu, koja je u okviru turneje promovisala i posljednji album. Marija je nastup počela pesmom Drugačija, a nakon uvodne pesme publika je u glas pevala poznate starije hitove, ali i pesme sa albuma Dolazi ljubav. Usledile su i pesme Ja sam, Idi dok te volim, Ko broji moje rane. Celokupna atmosfera bila je jedinstvena. Publika u Mejdanu je mogla uživati i u velikoj bini, svetlosnim efektima kao i vrhunskom ozvučenju. Podsjetimo, Marija Šerifović je svoj posljednji nastup u Tuzli imala pre 6 godina, pa je publika sa nestrpljenjem čekala da u sklopu nove turneje Dolazi ljubav konačno nastupa i tamo. I bilo je to sve. Hvala vam što ste i danas pružili poverenje vašoj DM Sat televiziji. A mi se vidimo i sutra sa novim zanimljivim pričama.